Naravno, to je moja prva titula u karijeri. Da, to je mi ono, da kažem, najsrećniji trenutak što je sad bio ove 2 godine. Ali šta se tiče izvan fudbala, to je rođenje mog sina, koje se desio naravno ovdje. Najružniji trenutak, to bi izabrao što se nismo plasirali u Ligu šampiona. I naravno, mislim, neću da pričam o tim derbijama i to, naravno, to ću da izdvojim. Pošto neću da, kao što svi kažu, pa derbi poraz. Naravno da boli, ali takav je šport. Pa naravno, sad taj prethodni, tu sam i prvu pobjedu ostvario, onaj prvi derbi, samo mi je žao, ako možem da izuzetnem, što nisam postigao gol, što je bilo iz crte izbijan. To me žao, ali ništa, kažem. Titula je najbitnija bila i sad naravno ta pobjeda u derbiju, to je nešto za šta fudbaler treba da živi i šta treba da kad osjeti da zna da je to onaj čar fudbala. Da, atmosfera što se tiče u derbiju, tim europskim utakmice, to je neopisljivo, neprecenljivo. Ovako i isto kad se igra Superliga, po nekim utakmicama sam očekivao malo više navijača, ali što kažem, na svakim gostovanjima imamo punu podršku, tako da je to najbitnije. I što se tiče navijača, samo kažem, skidam kapu. Sad znate kako je život, ako bi znao neke stvari za napred šta će da se desi, onda ne bi bilo zanimljivo tako u životu. Onda jeste me dotakla ta povreda, ali ništa. Izašao sam iz toga, sad je sve u redu i zaboravio sam na to. Pa dobro, sad ću da nađem neku dobru sredinu i da nastavim fudbal da igram. Ostalo mi je, ne znam, koliko godina još, ja bi, ako Sale, mislim, ja bi to što Sale igra, ja bi isto igrao, pošto mi je fudbal baš to je moj život, kažem, tako da sad samo da nađem neku dobru sredinu i eto, da nastavim sa tim poslom u kojem najviše uživam. Ima interesa, ali sad još ponuda nekih konkretnih nema. Pa kažem, moja želja, znate kako je u životu, želje su jedno, a poslije nešto, stvarnost neka druga i realno neka druga, sad samo bih hteo da ostanem u nekom dobroj sredini. Ma ne, tako smo se dogovorili da ipak ja pokušavam da dobijem još neki izazov novi, tako da, eto, da sad je tako, možda neki dan da se vratim, šta znam. Pa da, s toga vidika jeste, mislim, to je neka tema što, ne želim da pričam baš u njoj, ali naravno da mi je žao što nije došlo do toga, pošto ranije jeste, ali ja smatram, naravno Partizan je velik klub u Evropi, tako da s toga segmenta mi zaista nije jasno što nije došlo do poziva. Pa za sad ne razmišljam o tome, sad mi je samo prioriteta da nađem dobar klub i da nastavim sa dobrim igrom. Sad je to sve na treneru, kog želi, tako da ako me pozove, naravno da ću sa radošću da idem na poziv. Pa ima on još prostora da napreduje, on je tek sad 19 napunio, 19 godina. Za ove godine ja kažem da se ponaša vrlo, vrlo ozbiljno i to pokazuje isto na utakmicama, na treningama, tako da ja samo puno smo mi pričali zajedno, imali smo dobre odnose, tako da samo treba da nastavi sa svom, da bude skruman, da radi vredno, sve ćemo doći u karijeri.